Pored toga što se bavi pisanjem, ona se bavi crtanjem i slikanjem i u pozadini bi trebalo da idu njena umetnička dela, ukoliko ne sada, kada ona bude govorila, to će biti kasnije, ali mislim da će sada da se to pripremi. To je gospođica, divna dama Jelena Stojković-Mirić. Izvolite. Vasilisa, sa tvojih usana zrele trešnje posvađane s godišnjim dobima, meridijanima, paralelama padaju na moju put. Uspaljuješ jutro, razdaljuješ dan, budiš mi noć, Vasilisa. Drugi će imati dlanove, vrele dlanove, Vasilisa, ali se neće umeti dotaći. Imaće prostor bez daljine i jastup, jedan jastup, Vasilisa. Temena će im biti priljubljena, samo temena, Vasilisa. Mi ćemo, zaljuljani zelenim beskrajem, uklesti dlanove bršnjana, reka i trava. Drugi će imati postelju, na kojoj niče jagorčevina, jednu postelju, Vasilisa. Od šipražđa, močvarnog bilja. Drugi će imati prste na kojima rastu okorenjeni stogodišnji nokti. Grišće se njima, Vasilisa. Imaće ulicu, svoju ulicu, Vasilisa, ali hodaće svako svojom stranom, suprotnim smerom. Drugi će imati visove, užegle visove, Vasilisa. Srušit će ih čangrizav gramofonski tok. Mi ćemo, blistav protkanih duša, slušati hor slatkogrlih ptica, Vasilisa. Drugi će imati svoju klupu i svoje drvo, s kojim će sljuštiti boju i koru rečenicama jeda, Vasilisa. Drugi će imati kose, duge kose narasle u noćima spoznaja, ali se neće umeti zagrliti njima. Drugi će imati oči, oči bez prepreka, Vasilisa, ali se neće umeti videti. Mi znamo kakve su naše oči, Vasilisa. Opijeni plavetnilom beskraja, nećemo stići do tih klanaca, na našim slapovima zima neće voditi beleške. Naše su trešnje posvađane sa godišnjim dobima, meridijanima, paralelama. Drugi će imati, ne znam, mi ćemo protkanih duša k večnosti, jedno smo drugom kičma, kičma, Vasilisa. Kao one večeri kad je dvorište vješalo svitaca i vrteška bez belega gravitacije, kao kad prstićima pišeš po nebu, to su malena sunca, samo nekako drugačije. Kao one večeri kad te poljubac letnjeg pljuska uzme u naručje, blago u jezero spusti, zasvetliš beskrljišti. Kao kad plešeš prstima, ko su zeleni plamičci na usnama vode, samo nekako drugačije. Kao one večeri kad je naivni slikar istisnuo iz tube žute balončiće na zelenoj podlozi, kao ritam igre, to su malena sunca skrita iza zelenih misli nečeg što diše, samo nekako drugačije. Kao one večeri kad smo pili mlečni put s drvenog mosta naiskav, kao one večeri kad je riba prokutala mamac bliskosti i izdahnula na obali, kao kad si sve reči sa ugraviranim dugama one devojke zaključao u školjku i zabacio daleko u okean zaborava, samo nekako drugačije. Kao one večeri kad smo je istrgli iz nekog normalnog toka, kao kad svet sam sebe opraši i rodi se kroz nekoliko nečega. Kao kad ti se u prste vraća ples, opet, samo nekako drugačije. Kao konfuznost u vrevi i metežu. Kao one večeri kad si se prestukao u kožu breze, pozajmila kosu platana, sela na vrh brda kraj onog drveta i rekla ja bih da čutim s vama, samo nekako drugačije. Kao ove večeri kad si istu haljinu obukla
pozajmila krila lastavice, sletela na srebrni broš i rekla: ja bih da čutim s vama, samo nekako drugačije. Broš je čutao sa mnom neku čudnu